Pozdrav svima, ovo je YouTube kanal Dental Implant Experata. U prošlom videu, broj 3, smo vas upoznali kako se u našem centru, kod jako male debljine kosti ispod sinusa, istovremeno nadoknađuje kost i ugrađuju implantati. Ovim videom pokazat ćemo kako rešavamo još teži slučaj istovremenog vađenja ciste i sinusa, dodavanja veštačke kosti i ugradnje implantata. Pogledajmo o kakvom se slučaju ovde radi. Kao što vidite na rentgenskom snimku, ova tanka bela linija od samo 1 mm nalazi se ispod sinusa u kojem se vidi i velika cista. I tako zahtevne slučajeve naš ekspertski tim već decenijama rutinski rešava. U slučaju da je debljina kosti ispod sinusa samo 1 mm, a da je kost dovoljno čvrsta, u našem centru istovremeno vadimo cistu iz sinusa, stavljamo veštačku kost metodom sinus lifta i ugrađujemo implante. Na taj način se rade 2 operacije manje i drastično se skraćuje vreme čekanja do postavljanja definitivnog protetskog rada. Naravno, ovim postupkom je i cena za pacijenta znatno niža. Kao što možete videti na ovom rentgenskom snimku, cista je izvađena, urađen je sinus lift, dodata je veštačka kost i ugrađeni implanti. U slučaju da je kost ispod sinusa mekana, prilikom prve intervencije istovremeno vadimo cistu i metodom sinus lifta ugrađujemo veštačku kost. Posle 6 meseci ugrađujemo implante, tako i u ovom slučaju izbegava se jedan operativni zahvat više i znatno se skraćuje vreme do završetka definitivnog protetskog rada. Naglašavamo da se ove intervencije izvode u lokalnoj anesteziji i apsolutno su bezbolne. Nadamo se da je ovaj video bio od koristi.